Da li ste kao mali imali priliku da prisustvujete času sa dve violine? Verovatno niste, ali su zato mališani Upske predškolske ustanove dobili upravo tu priliku da im čas održe dve profesorke muzike uz pomoć violina. Nakon priče i učenja pesmica, mališani su također naučili i da komponuju muziku. Najpre da na neki način približimo srpsku decu načinima rada koji su prisutni najpre u većim sredinama, srpskim većim sredinama, Beogradu, koji je opet bio inspirisan Evropom. E sad ja malo da konkretizujem stvari. Kako je to već opšte poznato, muzika je izuzetno prisutna i u najpre vaspitanju i obrazovanju dece i dokazano je, to i vrapci na granama znaju, da deca jako dobro reaguju na muziku, kroz muziku uvežbavaju koncentraciju, memoriju, kreativno razmišljanje, inteligenciju. Poslednjih decenija u Evropi sve češće su programi koji su koncipirani na muzici. Takvi programi zadnjih godina primenjuju se i u Srbiji. Radi se o koncertima umetničke muzike prilagođenim najmlađem dečijem uzrastu koji je u nekom opsegu od 3 pa do 6-7 godina, gde se deca upoznaju sa osnovnim muzičkim elementima, sa ritmom, melodijom, notnim pismom, muzičkim instrumentima, raznim koncertnim formama koje umetnički muzičari izvode na koncertima i na taj način se najprije provocira njihov sluh, smisao za lepo, smisao za umetnost, smisao za muziku, a kasnije se na taj način razvija upravo ta jedna muzička svet u njihovom karakteru i oni se osposobljavaju za bavljenje muzikom, neki od njih, a neki od njih se definitivno osposobljavaju za muzičku publiku i uopšte za jednu krajnju kulturnu populaciju kojoj svi težimo. Za polazak u muzičku školu zainteresovan je sve veći broj dece. Pa upravo ta jedna najezda dece za muzičku školu nas je inspirisala da uradimo nešto ovako, a i programe koje sam već, ono što sam već napomenula, programe koji su već prisutni u Beogradu, koji radi filharmonija, pa pravi prve koncertiće, pa programe kako se sluša koncert. Znači, inspirisali su nas da deci bukvalno donesemo muziku na tanjir. Na taj način ih inspirišemo da zaista svrate u tu muzičku školu i vide da tamo postoji jedan pravi mali svet u malom koji je po mnogo čemu lepši od onog koji nas okružuje. Znači, deca se bave lepim stvarima, inspiracijom, kreativnošću, maštom. Znači, kroz muziku se oni igraju i produžavaju to neko svoje detinjstvo.